U novom izdanju poljoprivredne emisije Agročas možete saznati u kom selu i čijem domaćinstvu će se proizvoditi sir od magarećeg mleka, kakve su podsticajne mere države za podršku mlečnog govedarstva i da li su dobre. Nastavljen je drugi krug obilaska sela u okviru akcije da nam sela budu bliža posetom Perlezu. Južno voće odnedavno se može kupiti na Zrenjaninskoj pijaci. Vašar u Žitištu održat će se 30. aprila. Više o ovim i drugim temama pogledajte u subotu u 17 časova.